Britansko ministarstvo odbrane je u najnovijem obaveštajnom izveštaju reklo da postoji sve više izveštaja o projektilima SA-5 Gamon, modifikovane PVO rakete S-200 koji napadaju Rusiju i da bespilotne letelice redovno pogađaju Moskvu. Napadi na Rusiju su strateškog značaja jer je Vladimir Putin verovatno izvršio napad na Ukrajinu verujući da će rat imati malo direktnog uticaja na običan narod u Rusiji, rekli su britanski obaveštajci. Projektili SA-5 Gamon više Ukrajini ne služe za protivvazdušnu odbranu, već sada koriste za napade na Rusiju, kažu obaveštajci. Govoreći o projektilima Gamon, britansko ministarstvo kaže da je reč o oružju iz sovjetske ere, teškom 7,5 tona i dugačkom 11 metara. To je modifikovana protivvazdušna raketa S-200, unapređena da može da gađa ciljeve na zemlji. Pritisak će sada verovatno posebno pasti na načelnika štaba vazdušno-kosmičkih snaga Rusije, general pukovnika Viktora Avzalova. Glavni komandant vazdušno-kosmičkih snaga, general Sergej Surovikin, i dalje je odsutan, a sumnja se da je pritvoren u vezi sa pobunom Wagnera u junu. Sa rasponom pretnji koje prodiru dalje unutar Rusije, a koje su se povećale tokom posljednjih meseci, komanda ruskih vazduhoplovnih snaga verovatno je pod znatnim pritiskom da poboljša protivvazdušnu odbranu nad zapadnim delovima zemlje, dodalo je Ministarstvo odbrane Velike Britanije.